Ja sam Vlada Milić i danas ću moderirati razgovor koji ćemo voditi... Ne čujete? Aha, hoćete bliže da priđem ili... Je li sad okej? Dobro, dobro. Danas ćemo razgovarati o predlozima i promenama koje predlažu stručnjaci Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, odnosno, da kažem po imenima, profesor Bogoljub Milosavljević, profesor Miroslav Hadžić, a o promenama, odnosno uporednim rješenjima kada je u pitanju sektor bezbednosti, govorit će i saradnica Centra za bezbednostnu politiku Jelena Pejić. Na početku da samo u stvari počet ćemo pitanjem koje ja imam za profesora Hadžića, tako ćemo i otpočeti ovaj razgovor, jeste da li je predlog koji, čiju ideju imate, da li se odnosi samo na stavljanje poglavlja koje se tiču sektora bezbednosti, odnosno članova koji se tiču sektora bezbednosti u jedno poglavlje, ili je ideja da se menjaju i sami članovi u Ustavu koji se bave ovom oblašću? Svakako da nije to svrha našeg čitavog poduhvata, jer mi smo radili istraživanje, uporedno pišemo analize, napravit ćemo i amandmanski predlog tog odeljka, ali nam je ideja da ima, ili mislimo, predlažemo da bi zbog važnosti bezbednosti građana, države, političke zajednice i potrebe da se celovito uredi polje bezbednosti, odnosno da se uredi na koji to način država pruža bezbednost, a na koji način oni koji izdržavaju tu državu i koji koriste bezbednostne usluge države, na koji način oni to mogu da nadziru, kontrolišu, da spreče eventualne zloupotrebe. Tako da, uslovno za sada, budući da ćemo detaljnije govoriti, mogu reći da je prva ideja da, ili prvi paket promena, ili prvi sadržaj kojima se bavimo ili što predlažemo da se menja, to je da se uredi sistem bezbednosti Republike Srbije. U sadašnjem ustavu, niti u zakonima, ima kasnije u strategiji nacionalne bezbednosti pokušaj i u pojedinim zakonima o akterima da se naznači taj sistem, ali mislimo da je obaveza i velika korist može iz toga nastati da se uredi sistem bezbednosti u kome će biti pobrojani svi akteri, ne samo državni, nego i nedržavni i ne samo oni tradicionalni vojska, policija, službe bezbednosti, nego i oni državni organi koji koriste neka od policijskih ovlašćenja, kao što su carina, poreska policija i tako dalje, do komunalne policije. Svi oni imaju neka od tih ovlašćenja i bilo bi dobro da Ustav, ako ništa, bar izrekom najavi da sistem čine svi ti, ne mora da ih nabraja, to bi onda uputili na zakon, pa bi zakon to uredio. U okviru toga bi dakako trebalo urediti upravljanje i rukovođenje sistemom, pošto on se sastoji od više pod sistema, da sada vas time ne opterećujem, ali mislimo da je tu važno posebno naznačiti ulogu Saveta za nacionalnu bezbednost, definisati ustavno njegovo položaj, mesto, ulogu i takođe uputiti na donošenje zakona. Tako da taj set je prva ta krupna promena ili više promjena koje bi nastalo u okviru toga. Druga obuhvata uspostavljanje demokratske civilne kontrole i javnog nadzora nad sistemom bezbednosti, ovako definisano kao što sam malo pre rekao. Sadašnji ustav je, kao što znate, samo izrekom vojsku stavio pod demokratsku i civilnu kontrolu. Skupština ima obavezu da nadzire službe bezbednosti, nema izrekom da je policija pod tom kontrolom, a kamoli svi ostali akteri, uključujući i privatne aktere bezbednosti, koje, dakako, država i njeni organi treba da kontrolišu u onom delu kada oni primenjuju svoja bezbednostna ovlašćenja ili koriste svoje nadležnosti. Tako da, to je poseban zahvat koji mislimo da treba da se nađe u ovom delu, da se urede procedure, postupci, alatke za demokratsku i civilnu kontrolu, o tome ću ostalo nešto više i kasnije. I iz svega ovoga
ili sve bi to trebalo da rezultira uspostavljanjem ili osiguravanjem ustavnih mehanizama za odgovornost onih koji upravljaju sistemom, oni koji pružaju bezbednosne usluge, i to sad imate dve komponente u okviru priče odgovornosti, odgovornost za, znači ako je predsednik Republike komanduje vojskom, on je odgovoran za to komandovanje vojskom. Sadašnji ustav nigde ne prepoznaje, nigde ne ustanovljuje kome je to predsednik Republike i da li je uopšte odgovoran. Tako je isto načelnik generalštaba, direktor službi i direktor policije odgovoran za profesionalnu spremnost vojske, odnosno policije, odnosno službi da ispunjavaju svoje misije i zadatke. I imate odgovornost pred, ovde nominalno imamo, u skladu sa načelom podele vlasti, da akteri unutar za sada nepostojećih sistema bezbednosti jesu podložni kontroli i nadzor i da odgovaraju od skupštine pa na dalje, međutim u praksi, kao što znate, to ne funkcioniše. Tako da ovo je otprilike taj okvir, obrisno šta to ova platforma, a naše u završnoj fazi, profesor je već uradio svoju analizu, ja treba da uradim analizu oko demokratske civilne kontrole i onda nakon toga ćemo i oblikovati ovaj odeljak. Ok, hvala. Ja ću sad zamoliti gospodina Milosavljevića, budući da je on pravnik po profesiji, ali da nam u stvari ukratko kažete koje bi to bile glavne zamerke postojećem stanju, šta to u ovom ustavu zaslužuje da bude promenjeno od samih članova pa do grupisanja svih članova koji se tiču sektora bezbednosti u jedno poglavlje koje bi se time bavilo i naravno, pošto znam da je to bio deo posla, kako izgleda poređenje našeg ustava trenutnog sa nečim što je uporedivo ili zanimljivo za poređenje kada su drugi ustavi i ova oblast u pitanju? Hvala, pa evo ja naravno ne mogu detaljno da ovde izlažem sve aspekte ovog pitanja, ali moglo bi se ovako reći da je Ustav Republike Srbije, svi to znamo, je rađen dosta brzo, odnosno u jednom dahu je napisan i nije o njemu bilo javne rasprave koja bi možda popravila neke rešenja, tako da u Ustavu naravno ima i određenih nedostataka i mislim da se oko toga svi u ovom društvu slažu i da neki od nedostataka se upravo sada i treba da otklone, bar kad se radi o segmentu ustavnog uređenja pravosuđa ili, kako se to popularno kaže, ustavnog okvira za pravosuđe. Kako sada izgleda, nema još raspoloženja ili nema predloga da se ostali delovi Ustava podvrgnu reviziji, iako očigledno da i za te ostale delove ima prostora da se unapređuju, da se poboljšavaju. Ja se sećam, a verujem i veliki broj vas da se seća, da je svojevremeno Srpska napredna stranka imala niz predloga za popravku Ustava, od toga da je, recimo, toga se sećam, bio po njihovoj oceni preveliki broj narodnih poslanika, da bi ga trebalo barem prepoloviti. Onda je bio isto njihov predlog da bi možda predsjednika Republike trebalo da bira Narodna skupština umesto da se ide kao sada na neposredne izbore. Još nekih drugih predloga je bilo. Samo ispominjem da bih podsjetio na činjenicu da imamo u društvu, čini mi se, prilično konsenzus oko toga da Ustav nije savršen dokument. Naravno, razlike i razmimoilaženja nastaju onda kada se krene u konkretne razgovore šta bi trebalo promeniti, a naročito je sporno za mnoge u kom bi pravcu trebalo menjati ustavna rešenja, te kako bi se te promene odrazile na možda neke odnose u političkom sistemu, da ne kažem u vlasti i u nekim drugim važnim pitanjima. Ukratko, kad se radi o sektoru bezbednosti, već je profesor Hadžić rekao, ja se s tim slažem, sektor je nadasve skromno uređen u Ustavu i nesistematično, jel da? Dakle, ono što je nešto malo detaljnije uređeno, to je položaj Vojske Srbije,
ali to pitanje nije rešeno potpuno. Samo jedna misija je vojske uređena, druga je tek naznačena. Za ostale misije je rečeno da će se uređivati zakonom, nije dakle to pitanje celovito rešeno. Ostali bezbednosni organi se gotovo i ne pominju u Ustavu, osim što se, naravno, u jednom članu Ustava kaže da Skupština vrši nadzor nad službama bezbednosti, dakle, pitanje parlamentarnog nadzora je u jednom članu spomenuto. Drugo što je još spomenuto oko vojske i policije, to je da pripadnici vojske i policije ne mogu biti članovi političkih stranaka. To, recimo, nije uređeno za članove, pripadnike, izvinjavam se, službi bezbednosti, a nigde nije rečeno, a to će profesor Hadžić detaljnije govoriti, da su i pripadnici policije, odnosno i da je policija po demokratskom i civilnom kontrolom, pogotovo ne ovi drugi akteri u sektoru bezbednosti. Ustav još uređuje nadležnosti najviših organa vlasti u upravljanju sistemom bezbednosti i to na jedan delimičan način. Dakle, te nadležnosti za upravljanje sistemom bezbednosti nisu adekvatno, nisu detaljno regulisane. Od strateških dokumenata Ustav imenuje samo strategiju odbrane, a recimo propušta da imenuje jedan viši akt koji se zove Strategija nacionalne bezbednosti i koja je naravno pod, da kažemo, hijerarhijski niži strateški dokument od Strategije bezbednosti, ta Strategija odbrane. Postoji i niz nekih drugih nedostataka oko regulisanja koji bi zasluživali malo više osvrta, ali ovde ću stati i reći da upravo u zemljama kakva je Srbija, postoji potreba da se ustavima nešto više kaže o sektoru bezbednosti. Verovatno u starim demokratijama ne treba mnogo u ustavu da se piše o bezbednosti, jer prosto tamo postoje, da kažemo, standardizovana pravila ponašanja, postoje, ako ništa drugo, ustavni običaj, postoje kvalitetno razvijeni i utemeljeni odnosi između nosilaca vlasti, između organa koji su nosioci vlasti i prosto tamo se zna kako se sektor bezbednosti treba da ponaša i kako se nad njim uspostavlja kontrola. Pa i kad se dogode neki slučajevi skakanja iz sistema, da tako kažemo, postoje mehanizmi kojima se to vraća u normalni kolosek. Međutim, u zemljama kakva je i Srbija i druge tranzicione zemlje, očigledna je potreba da se obično zbog loših iskustava, lošeg nasleđa takozvanog, ova oblast nešto detaljnije reguliše. I analizom koju smo radili, upravo smo došli do toga zaključka da niz zemalja u svetu, počevo od određenih latinsko-američkih zemalja koje su imale loše iskustva vojne diktature ili Južnoafrička republika, recimo, i niz evropskih, bivših istočnoevropskih komunističkih zemalja, sve su ovo pitanje ili ova pitanja mnogo detaljnije i kvalitetnije uredili od Ustava Republike Srbije. I to je i glavni razlog da mi insistiramo, odnosno predlažemo, lobiramo da ovo pitanje se stavi na dnevni red u nekim ustavnim promjenama koje predstoje, te da se o njemu prosto postigne neka vrsta konsenzusa i da se nešto upiše u Ustav. Najracionalnije bi bilo ovo što je neko već kolega Hadžić pomenuo i Vlada Milić, da jedno poglavlje ili jedna celina u Ustavu bude posvećena sektoru bezbednosti. Ne mora to da bude po obimu preterano veliko, u Ustavu se nikad ne piše sve, ostavlja se mnogo toga za zakone, ali barem te osnovne stvari da se tu nađu, da se prosto zna šta čini sistem bezbednosti, ko komanduje, rukovodi i odgovara za taj sistem bezbednosti, kako on treba da se po kojim principima ustroji, odnosno organizuje i da deluje, i ko će na kraju krajeva da vrši tu demokratsku i civilnu kontrolu nad tim sistemom. Jednu još ću samo rečenicu reći, recimo, nigde nemate u našem ustavu bilo kakvu odgovornost
za upravljanje sistemom nacionalne bezbednosti ili za komandovanje oružanim snagama. Prosto se samo daju ovlašćenja, nema odgovornosti. Jedna smo od retkih zemalja, o tome ćemo kasnije verovatno još govoriti, koja u Ustavu ništa ne kaže o Savetu za nacionalnu bezbednost, a zapravo ga imamo, jel? Ali nema rešenja o tome ni šta taj savet predstavlja, ni koga čini, ni kakve su njegove uloge. Evo možda za ovaj trenutak da... Hvala. Ja mislim da nije loše ako imate neko pitanje, slobodno da učinimo ovo, kako kažem, dinamično i zanimljivo, slobodno da pitate ako imate nešto da dodate ili nešto zanima od ovoga što su do sada rekli. Ali evo, iskoristit ću ja da pitam. Prosto, ajde, Bogolj bi malo pripomenuo te termin tih tradicionalnih starih ustava, ali mi se čini da možda postoji neka vrsta ozračja, kako bi Hrvati rekli, kada su u pitanju moderni ustavi, u pomeranju sa pojma nacionalne bezbednosti ka pojmu koji uključuje i bezbednost građana, a tiče se bezbednostnih promena. Prosto, da li ste imali u vidu i to u vašim predlozima? Mislim, ovo je ili za Bogoljuba ili za Miroslava, kogod. Da, to je nešto što sam ja izostavio, smatrajući naravno da to nije neka centralna stvar ili centralno pitanje, ali svakako jeste i to veliko i važno pitanje i vlada je u pravu kad to pitanje adresira. Jedan od problema našeg ustava je naravno terminološka nedoslednost. Dakle, on na mnogo mesta govori o raznim stvarima. Kada govori o bezbednosti, recimo, imate u Ustavu ovakve formulacije: bezbednost Republike Srbije, pa onda odbrana i bezbednost Republike Srbije i njenih građana, pa nacionalna bezbednost. Još nekoliko termina. Svaki maltene put kad se pojam upotrebi, imate drugačiji sastav toga pojma, drugačiju rečeničnu konstrukciju, a kad poredite to što piše u našem ustavu sa nekim drugim dokumentima, recimo kad pogledate, to je možda najbolji primer gde se to vidi, kad pogledate norme koje se tiču mogućnosti za ograničavanje pojedinih ljudskih prava, kod nas je to svaki put drugačije nekako rečeno. Jednom piše odbrana i bezbednost, jednom piše nacionalna bezbednost, jednom bezbednost građana, jednom javna bezbednost. Ali kad te norme uporedite sa Evropskom konvencijom o zaštiti osnovnih prava i sloboda, tamo uvijek vidite jednu formulaciju. Tamo nema dilema o tome šta je u pitanju. Ove naše formulacije zapravo su ne samo nedosledne, nego i neadekvatne sa stanovišta bolje zaštite ljudskih prava. U tom smislu ima potrebe da se i terminološki obavi usklađivanje onoga što piše u Ustavu, a naš Ustav je, kao što znate, toliko brzo rađen da nije bilo vremena da se izvrši ni obična jezička redakcija. Imate čak u njemu primere normi koje su potpuno suprotne jedna drugoj. Jedan opšte poznati primer je da u jednom članu Ustava piše da o skidanju imuniteta članovima vlade odlučuje vlada, to piše u jednom članu, a u drugom članu piše da u istom pitanju odlučuje Narodna skupština. Potpuno dve suprotne norme o identičnom pitanju. Ima mnogo još takvih primjera ili nekoliko, ali mogu odmah da navedem, a sigurno da bi ovo pitanje trebalo pažljivije regulisati. Naravno, sad, pitanje šta je nacionalna bezbednost bi već zahtevalo da uđemo u neke teorijske rasprave, da li je nacionalna bezbednost pretpostavlja i državnu bezbednost i bezbednost građana u isto vreme, čemu se danas u svetu teži da se tim pojmom te dve stvari nekako obuhvate, ili su možda u pitanju, kako neki misle, različiti pojmovi, a to zbog toga što se državna bezbednost može da nađe u sukobu sa bezbednošću pojedinca, odnosno da interesi te dve zaštićene vrednosti pojedinca i države budu sukobljeni, i to se naravno događa, ali, kažem, to pitanje bi izvesno trebalo i terminološki iščistiti u Ustavu kako bi se znalo na što se kada misli. Samo da podsjetim da
izvorište različitih interpretacija ili potrebe da se o tome i raspravlja, se nalazi u Ustavu. I kao što znate, Ustav je definisao Srbiju dvostruko. S jedne strane kao državu srpskog naroda, s druge strane kao državu svih njenih građana. I ta opreka između ta dva statusa sve vreme je prisutna, provlači se i ima različite značenja, različito se politički koristi, da ne kažem, i zloupotrebljava. Mislim da je ovde, pogotovo jezik onih koji se bave bezbednošću, ušlo ono značenje koje postoji u starim demokratijama, odnosno da je national security, misli, bezbednost političke zajednice, da nije etnički određena zajednica, nego kad se kaže national security, ona uključuje i bezbednost države, i teritorije, i građana, i tako dalje. I ovde problem nastaje kada prevodimo i koristimo taj termin nacionalna bezbednost, a da ne objašnjamo, i zbog toga mislim da bi u ovom delu trebalo da se utvrdi, precizira u delu o bezbednosti, pa čak i ako ostane pojam nacionalna bezbednost, da se onda da njegovo tumačenje. Šta to se misli, na šta to Ustav referiše kada upotrebljava sintagmu nacionalna bezbednost. Vi znate, evo sad pomenu i profesor malo pre, sintagma državna bezbednost u Srbiji zbog nasleđa, pogotovo službi bezbednosti koje su bile politička policija, i imamo, nažalost, problem da se deo te uloge danas obnavlja ili oživljava, da je pojam državne bezbednosti vezan za deo MUP-a koji se bavio, odnosno bivši SDB, pre toga UDBA i već po redu, da ne idem do OZNE. I odatle, kada ja bar imam problem kad upotrebljavam termin državna bezbednost, zato što mi je uvek prva asocijacija, pretpostavljam i mnogima koji o tome su informisani iznad proseka ili jednostavno pamte, izaziva tu vrstu asocijacije. Odatle, lakše mi nekako govorimo o bezbednosti države. Sad opet, kad govorite o bezbednosti države, da li mislite na državu kao aparat vlasti ili mislite na državu kao oznaku političke zajednice, celinu i tako dalje. Ali u svakom slučaju je ovo nešto što može izazivati nesporazume, i odatle bi rasprava, kao što je rečeno, nažalost, plašim se da će čitava priča o Ustavu biti svedena na raspravu o pravosuđu, što naravno jeste važno ili presudno važno, jer nema ni kontrole i nadzora u sektoru bezbednosti bez samostalnog sudstva, nezavisnog sudstva i tako dalje. Evo za sad. Sad je Miroslav pomenuo kako su neki termini bili u opticaju. Jedan od termina koji je postao neka vrsta političke mantre nakon promjena 2000. godina je bio demokratska civilna kontrola sektora bezbednosti. Malo koji političar je odoleo da ne koristi to, i nekako se vremenom izgubilo značenje samog tog pojma i njegova suština i njegov sadržaj. Budući da je to jedna od vrlo važnih ili možda čak centralnih tema kada je u pitanju sektor bezbednosti, ja ću zamoliti Miroslava da još nešto kaže šta su njihovi predlozi kada je u pitanju malo pre pomenuto da je u sadašnjem ustavu policija izostavljena iz čak i tako nek bude formalno od zahvata demokratske civilne kontrole. Šta su vaši predlozi kada je u pitanju demokratska civilna kontrola sada? Dozvolite samo da podsjetim na jezgro ovoga koncepta. U njemu figuriraju dva međusobno povezana zahteva, bazična zahteva bez kojih nema uređene političke zajednice. Prvi je da se spreči slivanje, u ovom slučaju, opasne moći u ruke pojedinca ili grupe ljudi. U osnovnom, princip podele vlasti je i nastao, pa kasnije razvoj četvrte i pete od nezavisnih državnih institucija nastao sa tom idejom da se spreči to slivanje opasne moći. S tim je povezan i načelo ili htenje da se u proceduru odlučivanja o upotrebi državne sile uvedu različite instance,
To znači da se spreči pojedinac, da on može inokosno, da ne kažem proizvoljno ili zlovoljno, da naredi upotrebu vojske unutra, spolja, policije, službi bezbednosti i tako redom, da ne govorimo o fantomima za koje ne znamo odakle izviru. Te prema tome, prvo da se uvedu, te prema tome ne da jedan čovjek može da odluči. Zato je važno imati ustavu i imati zakon o sistemu koji će da uredi rukovođenje i upravljanje. Odatle je važno uvesti mehanizme koji balansiraju ili predstavljaju ili institucije koje mogu biti veto igrači. Naprimjer, skupština. Normalno bi bilo ili bilo bi dobro sa stanovišta demokratije da skupština i njen odbor budu uključeni u proces ove vrste odlučivanja od toga ko će biti načelnik generalštava, naprimjer. Ne time da vi date skupštini pravo da ona obustavi, ali javno saslušanje, mišljenje skupštine ili saglasnost skupštine. To su različite varijante u kojima vi deo bezbednosne moći prenosite u skupštinu i time uslovljavate da li predsjednik Republike jeste da je on ustavom komandant vojske, da li bi trebalo on baš proizvoljno odlučuje ko će biti načelnik generalštaba, a da o tome ne čuje, ne prikupi mišljenja i svih ostalih, ili da predsjednik vlade koji imenuje direktora agencije bezbednostno informativne, koja je agencija vlade, da li je bolje, korisnije, ako bi predsjednik vlade pre toga pribavio mišljenje skupštine i tako dalje, znači Saveta za nacionalnu bezbednost. To su sve neke od tih procedura i mehanizama koji bi trebalo da spreče ovu zloupotrebu državnih aparata sile. I da podsjetim, znate, čitao priču o demokratskoj kontroli, pogotovo u Srbiji, se može obrazlagati ili potreba za uspostavljanje takvog sistema svrhom države. Država, pa i država Srbija, svoje opravdanje prvo i osnovno ima samo u meri u kojoj građana isporučuje dovoljnu bezbednost. Da podsjetim, moderne države su i nastale iz te potrebe. Građani su se odrekli dela svog suvereniteta i preneli ga na državu, za uzvrat od države traže da im isporuči bezbednost. Uprošćeno rečeno, ali to je suština čitave priče, odatle je bezbednost javno dobro. I nije, i zato bi Ustavom trebalo i naš predlog da se u Ustavu nađe ta tvrdnja, odredba po kojoj je bezbednost javno dobro. Vi kad kažete javno dobro, to znači nije samo nadležnosti države, da ne govorim o ostalim članovima iz onog odeljka Ustava koji govore o ljudskim pravima, gde građani imaju pravo da budu informisani, imaju pravo da kritikuju vlast i sve ostalo, te prema tome imaju pravo da se pitaju o javnoj bezbednosti. A to uključuje sve. Od toga koliko para, zašto para, da li su nam potrebni sklopljeni ili raskopljeni migovi i po redu bi se tako moglo ići. U prilog tome pogotovo ide činjenica da istraživanje, u ostalom, koje je provodio Beogradski centar, govore da se građani osjećaju nebezbedno ili da dovoljan broj, dovoljan procenat upitanih građana misli da im je ugrožena bezbednost. Dodamo li tome činjenicu da smo svedoci obnove partijske države, pogledajte ponašanje aktuelnih ministara i nosilaca bezbednostnih čelnih, bilo upravljačkih, bilo komandnih funkcija, pa ćete vidjeti na delu politizaciju, zloupotrebu. Dodamo li tome predstojeće ili predložene promene u zakonima o odbrani, vojsci, policiji, službama BIA, vidjet ćemo tendenciju da se moć gomila u ruke bilo direktora u slučaju BIA ili ministara u slučaju vojske i policije, da im se daju enormna diskreciona prava, pre svega prava zapošljavanja, između ostalog, da ne govorim odlučivanja o službi, mestu službe, vrsti službe i tako dalje. Prema tome imamo pomeranje. Time se dodatno ukida autonomija u vojsci načelnika generalštaba, u policiji direktora policije, u službi svih onih koji su stručni za svoj posao. Tako da, uz to upotreba u političke svrhe, pogledajte samo kako se ministar Stefanović i ministar Vulin ponašaju na političkoj sceni, pa ćete vidjeti, jer iza njih nije tu stvar što
gospodin Vulin ili gospodin Stefanović misli, kaže to i to. Ne, oni se slikaju sa vojstvom, odnosno sa policijom, i za njih stoji taj simbol, stoji ta snaga, građani u tome vide, nije to samo stav ministra, nego je stav vojske, odnosno policije, iz toga mogu da... I dakako, ne manje razlog, jeste simulacija demokratske civilne kontrole, čak i više prestanak simulacije. U Skupštini je odbor za kontrolu službi bezbednosti otišao, napravio tajnu sobu, gluvu sobu i više nema čak ni onog što je nekad bilo deo sednice koji je otvoren za javnost, sve u ime tajnosti, bezbednosti. I to je, znate, osnovna, ja se izvinjam sad, ali osnovan način na koji se pridobija javnost i njihova podrška za ovu vrstu promjena o kojoj sam govorio, time što je javnost stalno izložena strašenju. Permanentno nosioci vlasti i njima pripadni mediji proizvode strah, masovni strah u različitim situacijama, a da time u suštini, kao što kaže i teorija sekuritizacije, hoće da pribave, ako ništa, bar prećutni pristanak građana na napuštanje uređenih procedura, zakona i tako dalje. Više niko ne pita, jel vi čujete bivšeg predsednika vlade koji kaže, pa šta sad, dve, tri udžerice u Sava Mali, nema veze, pusti zakon, pusti ustav. I tako redom bi mogao nabrajati, ali nije mi. Tako da ovde imamo umesto razrađena procedura instrumenata za demokratsku civilnu kontrolu, imamo htenje i praksu uspostavljanja partijske, odnosno lične, pojedinačne kontrole nad državnim aparatima sile. Nažalost, to nije ništa novo i nije nešto što odlikuje samo ovaj sadašnji režim. Pogledajmo i prisetimo se režima Borisa Tadića. On je preko svog šefa kabineta uspostavio kontrolu nad svim službama bezbednosti, vojskom, policijom, po istim mehanizmima. Šta više, on je pripremio zakonske osnove, pretpostavke za izvođenje krajnjih i loših konsekvencija, kao što se i dogodilo nakon 2012. Tamo je šef kabineta, koji nema nikakav legitimitet, bio i koordinator službi. Posle 2012. to bio Vučić Aleksandar, da bi u jednom trenutku bio sve i predsednik države i vrhovni komandant i koordinator službi i šef, kako to kažu, kod biroa, mada toga u zakonu nema. No, sve su ovo razlozi uz, da kako i vama poznate i već javno obrazložene činjenici prikazane o ugrožavanju sloboda medije, o pritiscima na medije, te prema tome izgledi za građane koji su s jedne strane uplašeni, jer im se stalno dokazuje kako i postoji bezbroj prijetnji po njihovu bezbednost, da ne govorim o onoj čuvenoj ugroženost predsednika Republike, u ovom slučaju Vučića, napad na Srbiju, napad na Srbiju, napad na građane, prema tome i sada čujemo priče, nemoj ići u Hrvatsku, tamo će da ti ugroze bezbednost i tako dalje. Te prema tome ovde, da bi deo se otklonio ili, znači, to uvek možete reći čemu čitava ova priča kada sadašnja vlast, kao što reče profesor Bogolju malo pre u razgovoru u SKAF-u, nijedna vlast ne želi promene koje dovode u pitanje njenu moć. Da pače, svaka vlast načelno i praktično želi da uveća svoju moć i vlast. I odatle ide čak i na varijantu da napušta ono što je u Ustavu i zakonima predstavljalo u Srbiji nekako demokratsko dostignuće ili nekako uvođenje osnovnih načela i principa demokratske vladavine ili, da ne kažem, političke pristojnosti. Odakle bi u delu koji se bavi demokratskom civilnom kontrolom, kao što sam već rekao, trebalo prvo sve obuhvatiti tom kontrolom i nadzorom, pogotovo, jer znate, u javnosti, bar po istraživanjima, ljudi obično kad se govori o bezbednosti misle pre svega na službe bezbednosti, na vojsku i na policiju. Gube iz vida sve ostale aktere i, što je najvažnije, gube
civilne naredbodavce, odnosno predsednika Republike, predsednika vlade, ministre, direktora službe, direktore raznih uprava i službi koji su direktno odgovorni za način upotrebe. Te prema tome ovde, uz ono što Ustav razrađuje, odnos između grana vlasti i način međusobne kontrole, ali mislimo da bi u ovom delu, ili bar u zakonima koji slede zakon o demokratskoj civilnoj kontroli, pa onda zakoni o svakom od aktera, da bi tu trebalo dalje razraditi i ustanoviti tu odgovornost. Ovako, videli smo slučaj helikoptera od 3 godine, juče čini mi se bilo datum 3 godine od pada helikoptera, u kome, po podacima koje znamo, koji su javno dostupni, ministar zloupotrebio, jedan ili dva ministra su zloupotrebili svoje pravo. I sada, iza toga stoji pitanje, ovo je već lako razjasniti, već je o tome puno rečeno, ali se postavlja pitanje zašto komandant brigade, komandant vazduhoplovstva, načelnik generalštaba nisu sprečili ministra, zašto mu dozvoljavaju da ulazi u polje komandovanja, jer to nije njegova nadležnost. I da bi se to delom bar smanjila štete ili smanjio rizik od toga, zato je važno imati ove principe i procedure o demokratskoj civilnoj kontroli, jer između ostalog cilj je da smanjite štetu koju bi eventualno državni aparati, sile i njihovi civilni naredbodavci mogli da načine građanima i sobstvenome društvu. Hvala. Hvala na ovom strasnom izlaganju, ali dobro, zato što je važno. U stvari, već decenijama i vekovima društva i države žive na tom sukobu između vlastodržaca koji pokušavaju da preuzmu svu kontrolu i nečeg što se u moderno vreme zove pokret građana, da tu samovolju i vlast koliko toliko ograniča. Ja ću sad zamoliti Jelenu Pejić da nam kaže nešto o uporednim iskustvima u tim pokušajima da se kontroliše vlast, a posebno kada je u pitanju sektor bezbednosti. I kakva su neka naša iskustva na tom planu i u prošlosti, ako ih ima? Ja bih prije svega uporedila Srbiju sa regionom, a potom istakla i nekoliko zanimljivih uporednih rješenja koja mahom dolaze od zemalja koja su imala autoritarno iskustvo, a koje se danas već smatraju zemljama sa dugom demokratskom tradicijom. Već u odnosu na zemlje regiona možemo da vidimo da je uređenje demokratske civilne kontrole nad sektorom bezbednosti u Srbiji krnje i rasuto. Možemo da uzmemo za primjer Crnu Goru, gdje se ne samo proklamuje demokratska i civilna kontrola nad vojskom i službama bezbednosti, nego se dosljedno propisuje i parlamentarni nadzor za iste stvari. Dakle, za razliku od Srbije, gdje je demokratska civilna kontrola proklamovana za vojsku, a za Skupštinu se kaže da nadzire rad službi bezbednosti, ali se ne ponavlja da ona to da nadzire i odbranu, odnosno vojsku. U Hrvatskoj se također propisuje demokratski nadzor i za nas veoma bitno odmah se nalaže zakonsko uređenje ove materije. A to je veoma bitno, dakle, da proklamovanje ne ostaje na načelnom nivou, nego da se zakonodavac obaveže da ovu materiju detaljnije uredi nižim aktima. S druge strane, u Ustavu Bosne i Hercegovine i Makedonije ne možemo da nađemo slične odredbe, što se može lako i opravdati. Ustav Bosne i Hercegovine sadrži samo jedan član koji se tiče uopšte materije odbrane, odnosno bezbednosti, a čak i on skoro da više nije relevantan s obzirom da su u međuvremenu entiteti prenijeli određene nadležnosti u ovom polju na državu, što u samom ustavu nije sadržano. U Albaniji je slično uređenje, znači proklamovanje civilne kontrole nad vojskom, a interesantno rješenje za Makedoniju jeste to da se nalaže da lica koja su na čelu Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova zaduženog za policiju, isključivo civilna lica i ne samo to,
to su civilna lica koja imaju taj status najmanje 3 godine. To je dakle isto jedno veoma zanimljivo rješenje koje se u tom obliku ne javlja nigdje drugo. Neizostavno bi bilo da spomenemo i još jedan zanimljiv akt koji dolazi iz regiona, a to je najviši pravni akt samoproglašenog Kosova. Bez obzira na status ove teritorije, za naučnike je veoma zanimljiv, naročito oni koji se bave uređenjem sistema bezbednosti, zato što je ta materija veoma sistematično uređena u jednom poglavlju i kada je riječ o ovoj temi o kojoj upravo pričam, ne samo da se nalaže demokratska civilna kontrola nad čitavim sektorom bezbednosti, nego se potom i ponavlja uz obavezu zakonskog uređenja i za konkretne aktere ovog sektora. Slično sveobuhvatno uređenje nalazimo u Južnoafričkoj republici, koju mislim da su i profesori više puta spominjali, koja nam je možda veoma čudna zemlja za poređenje, ali ona imala autoritarno iskustvo koje je prevazišla 90-ih godina i veoma detaljno je uredila ovo pitanje, takođe i demokratsku civilnu kontrolu, pa slično, ne samo da načelno proklamuje ovu kontrolu, odnosno podređenost legitimno, legalno izabranim nosiocima vlasti, nego predviđa i kontrolu nad konkretnim akterima i predviđa određena tijela, kao što je, na primjer, nacionalni poverenik za policiju i pokrajinski poverenici za policiju, ali isto tako, na primjer, i civilni inspektor za obavještajne službe. Još jedan aspekt demokratske civilne kontrole jeste parlamentarni nadzor koji se odvija u posebnim odborima. To postoji još, to jeste već u Južnoafričkoj republici o kojoj govorim i čak se nalaže da sastav tog odbora bude više stranački, odnosno da sve zastupljene, da sve parlamentarne stranke tu budu zastupljene. Ovo pitanje je uređeno i u Ustavu Jermenije, ali za nas su vjerovatno najzanimljivija rješenja iz Austrije i iz Njemačke, rješenja koja su vjerovatno rezultat njihovog iskustva iz nacističkog perioda, a za Njemačku možemo da kažemo da je to iskustvo dodatno podebljano nakon ujedinjenja sa iskustvom istočne Njemačke i sveobuhvatne kontrole stanovništva koja je tu postojala. U Austriji se ne samo nalaže da u ovom odboru bude predstavnik svake parlamentarne stranke, nego se čak i navodi da oni imaju istražna ovlašćenja, da mogu da traži sve relevantne dokumente i da u njih ostvari uvid i da mogu da dobiju sve neophodne podatke. Tu dakle vidimo kako se parlamentarni nadzor dalje razrađuje. Naravno, specifična situacija je u Njemačkoj koja predviđa ne samo formiranje istražnog odbora u oblasti odbrane, nego ima i povjerenika za oružane snage, ono što se kod nas, čini mi se, nazivalo vojni ombudsman, u teoriji, koji ne samo štiti prava, nego i pomaže parlamentu u vršenju nadzora nad oružanim snagama. I pored toga postoji poseban panel koji nadzire rad obavještajnih službi. I pored svega toga, znači za svako od ovih tela predviđa se detaljno zakonsko uređenje. Dakle, ovdje vidimo jedan veoma dobar, detaljan primjer kako je ovo pitanje uređeno. Ostali aspekti koji se tiču parlamentarnog nadzora i kontrole mogu da se nađu u tome da parlament učestvuje u postavljanju određenih lica, da učestvuje u radu tijela koja su slična Savjetu nacionalne bezbjednosti, da odlučuje o upotrebi vojske, naročito kada je riječ o upotrebi vojske u inostranstvu, da odlučuje o ratu i miru i tako dalje. Ono što je interesantno u praksi jeste, na primjer, da u pojedinim zemljama čak se predviđa i da parlament bira direktore obavještajnih službi, kao što je to učinjeno u Rumuniji i Ukrajini.
u Rumuniji je i veoma specifično rešenje po tome što njihov Vrhovni savjet za nacionalnu odbranu šalje izveštaje njihovom parlamentu, koji na zajedničkoj sjednici oba doma o njima raspravlja i razmatra ih. Ovo rješenje u kome se uspostavi odgovornost ovog tijela, kao koje je na neki način ekvivalentno Savjetu nacionalne bezbednosti, je jedinstveno u Rumuniji. Još jedno važno pitanje jeste odgovornost predsjednika i o tome su i profesori već govorili. I to je veoma osjetljivo pitanje, naročito kada je riječ o podjeli vlasti, zavisnosti od toga kakav je sistem, da li je predsjednički, polupredsjednički ili parlamentarni. Međutim, čak nalazimo i primjere kada je definisana odgovornost predsjednika kao komandanta oružanih snaga. Dakle, ne neka opšta odgovornost predsjednika, nego veoma izričito uređeno u ovoj oblasti. Tako postoji u Turskoj, u Turskom ustavu čak i nakon ustavnih izmjena koje će odvesti Tursku u pravcu prezidencijalizma. Predviđa se da je predsjednik kao komandant oružanih snaga odgovoran prema parlamentu u pogledu pitanja nacionalne bezbednosti i za pripremu odbrane. U Čileu postoji odgovornost ne samo predsjednika nego i ministara, zatim i generala i admirala za povredu bezbjednosti zemlje. Evo, ja sam iznijela nekoliko interesantnih rješenja. Nadam se da vam nisam dala previše informacija da se zbunite, ali sam sasvim sigurna da, iako su ova rješenja jedinstvena, odnosno dosta su vezana za ustavne tradicije i iskustva tih zemalja, da ona nama pokazuju šta sve može da bude ustavna materija i kako može uspješno da funkcioniše. Hvala na ovom kratkom, ali informativnom uvidu uporedna rješenja kada u pitanju demokratska, odnosno kontrola sektora bezbednosti. Pomenuti su razni ustavi u regionu, ali nekada dobro rješenje ne funkcionišu. Kako obezbediti da nešto što je zakonsko rješenje bude primenljivo ili da se primenjuje? Mislim da čak i naš ustav ovakav kakav jeste, kada bi se poštovao, bilo bi manje loše. Lepo pitanje i čini mi se svima uopšte poznato, jel da vrlo je, to je Evropska unija, odnosno Evropska komisija nekoliko puta nam već rekla da smo mnogo veštiji u tome da napišemo dobra zakonska rješenja nego da obezbedimo njihovu primjenu, ništa novo, jel da, i kad bi se ustavi primjenjivali onako, jel da, kako su napisani uz jedan, da kažemo tako, kvalitetan, kreativni vid tumačenja koje bi trebalo da daje ustavno sudstvo pre svega, ali i parlament da tome doprinese, sigurno je da bi ustav mogao i mnogo, mnogo da traje, ne bi ga trebalo kao u Srbiji što se radi menjati svaki 10 godina, jel da, nego bi mogao da bude trajan dokument, stabilan i visoko uvažavan kao najviši pravni i politički akt zemlje. Imate, mislim, niz primjera u svetu gde su ustavi, jel da, veoma stari, počeo od onog najčuvenijeg pisanog ustava koji je davno preživeo 2 veka, već sa malim brojem promjena, do nekih drugih starih, barem vek ili vek i po. I uvek se tu radilo o želji da se taj akt poštuje i o mehanizmima unutar sistema vlasti, naravno i nezavisnog pravosuđa naročito, koji su bili sposobni da nateraju organe vlasti, odnosno da nateraju sami sebe da poštuju ustav. A kad to nisu hteli, imali su jako snažno javno mnjenje, medije, setimo se Watergate-a i nekih drugih stvari, koje o tome svedoče. Zemlje kakva je Srbija, naravno, nemaju neke dodatne mehanizme koji bi obezbedili ustavu poštovanje, pribavili mu, oslanjamo se najviše na ustavno sudstvo, kao branu, jel da, samovolji parlamenta, kad parlament želi, jel da, u ime neke politike pogazi ustav, mi se nadamo da će Ustavni sud da to spreči,
a naravno nije problem obezbediti da Ustavni sud bude veoma poslušan organ, i to nije samo srpsko iskustvo, ta su iskustva poznata i u nekim drugim zemljama, možda su mi samo u tome nešto vešti i bolji od nekih drugih, u mnogim stvarima u politici. Srbija se pokazala izuzetno ispravnom i veštom, setite se samo blanko ostavke kao svetskog doprinosa srpske dnevne politike, to je doprinos svetskoj ustavnosti, nešto tako skoro da u svetu nemate, to je originalno naš doprinos, svude u udžbenicima ubeležen kao veliki srpski doprinos svetskoj ustavnosti. Tako smo i ovim nekim drugim pitanjem. Oni ostali, kažem, mehanizmi za čuvanje, zaštitu Ustava, bolje reći njegovo čuvanje, kod nas slabo su razvijeni, gotovo da ne postoje. Mi možemo naravno imati i mnogo idealnije napisani Ustav, neće to značiti da će se postići neko željeno stanje u sektoru bezbednosti ili u bilo kojem drugom segmentu društvenog života. I tu je vlada, naravno, kao iskusan novinar, duboko u pravu, i ovaj Ustav bi mogao da ima mnogo bolju primenu, mnogo bolje rezultate u primeni, ukoliko je bilo spremnosti da se on poštuje. Piše da ima parlamentarnog nadzora nad sektorom, nad službama bezbednosti, izvinjam se, malo pre profesor Hadžić rekao, jeste da piše Ustav, ali u životu slabo da ima ili ga skoro nema. Pišu i neke druge stvari u Ustavu, ali nisu u životu mnogo prisutne. Na pitanje, a ko treba da natera, jel da organe vlasti da poštuju, rekoh malo pre, nemamo mnogo resursa ili mnogo subjekata. Ti se resursi, nažalost, razvijaju tek dugotrajnom demokratskom praksom. Mi smo u toj praksi tek na početku, idemo korak napred, dva unazad, tako radimo od 2001. na ovamo, i ja, jeste da sam malo previše matur da bih to rekao, ali čini mi se da još uvijek gajim neku nadu, jel da, da ćemo jednog dana možda krenuti obrnutim pravcem, da napravimo dva koraka napred, a jedan unazad, što je bilo idealno i divno. Hvala. Samo da pridodam još malo nešto. Tu dilemu, znate, čovjek postavlja sebi kad istražuje i bavi se time, i ja se isto pitam koja je svrha, neretko, da li ima i kakve, kažem, pisati. Centar je napisao modele brojnih zakona o demokratskoj civilnoj kontroli, i negde ipak mislim da je bolje ako bi se našlo u Ustavu i u zakonima rešenja koje mogu da izdrže demokratsku i svu ostalu proveru. Time bi se, ako ništa, stvorila u uslovima bar nominalne demokratije, izborne demokratije, kako ga zovu, gde bar se menja vlast na izborima, dala bi mogućnost onima koji dolaze da retroaktivno provere, da utvrde odgovornost onih koji su nanosili štete građanima, zajednici, državi i tako dalje. Problem u Srbiji jeste što je na delu zarobljena država u kojoj politička klasa sa svojim onima koji saslužuju od kriminalnih i ostalih grupa, tajkuna i tako dalje, u kojima je to nestalo, da podsjetim, ili oni koji su od 5. oktobra pa nadalje, to je čuvena priča o 6. oktobru, svi su očekivali da će biti ispostavljena račun, uspostavljeno, utvrđeno ko, zašto, kako, otkud Srbija u ratu, zašto dobila batine u ratu, ko je za sve to odgovoran. Do dana današnjeg toga nema, da kako, čak smo svedoci htenja da se i tamo gde su delovi sektora bezbednosti, kao u slučaju ubistva premijera Đinđića, da se ide na reviziju, da se hoće i to promeniti. Prema tome, mislim da je bolje da se nađe. Evo konkretan samo primjer. Kao što je rečeno, kao što je profesor rekao, misije vojske nisu uređene, sve misije vojske nisu uređene Ustavom. A zakonom je predviđeno da vojska može biti upotrebljena na zahtev civilne vlasti, to znači vlade ili predsednika, a to je vrlo opasno polje. Ako vi ne precizirate tačno koji to mora biti zahtev, kome se ispostavlja zahtev, ko odlučuje o tom zahtevu, na šta se on odnosi, u suštini ostaje otvorena mogućnost zloupotrebe vojske u političke i u
unutrašnje svrhe. Zbog toga je važno da se u Ustavu nađu tačno precizno definisane misije vojske i van toga ne može, nema prostora za kreativna tumačenja. I tako bi sad ja mogu da nabrajam još dosta toga, ali svakako da u sve ovo čega smo svesni, građani, zainteresovani građani, udruženi građani, slobodni mediji, nezavisni intelektualci i tako dalje, imaju razloga i potrebe da javno se zalažu i da zahtevaju, traže, vrše pritisak na vlast, uprkos možda svesti o tome da neće baš u tome biti uspešni, ali bez toga nema nikakvih ni minimalnih izgleda za nekakav pomak. Problem je što vlasti koje su se deklarisale kao demokratske od 2000, kao što reče profesor Bogoljub, do 2012. su propustile sve šanse, nisu ništa ozbiljno uradile u ovom, niti u uređivanju sistema, niti u uređivanju demokratske civilne kontrole, pogotovo ne ustavnom uređivanju, i time su de facto pripremili teren i dozvolili Vučiću i njegovima da sada izvode krajnje i najgore konsekvence iz onoga što ovi nisu uradili, odnosno zašto su im pripremili teren. Da, mislim da smo, dosta se pričalo s ove strane, slobodno, ako imate neka pitanja. Šta god, da. Aha, Jelena. Jelena Zorić, Televizija N1. Ukoliko se ovi predlozi amandmani ne usvoje i situacija ne budu usvojeni, šta to ukazuje, to je kakva će biti situacija sa kontrolom tih bezbednostnih službi? I za gospođicu, molim vas da obojica odgovorite govornika, a gospođica samo da se na to da nadoveže i da kaže u koji red će nas svrstati to, pošto ste upoređivali kako su druge zemlje rešile. U red sa kojim zemljama ćemo biti bliže ukoliko ovakvi amandmani ne budu usvojeni predlozi. Pa, pitanje je, naravno, sam tako shvatio da ono može i da se ovako postavi, da li će biti propuštena još jedna šansa da se u Ustavu napredi ono što se tiče sektora bezbednosti. Realno gledano, vrlo je moguće. Naravno, mi znamo ili razgovaramo o tome da će se Ustav Republike Srbije menjati u dva navrata. Jedna su ove promene koje su sada u toku i koje se, nažalost, teže da svedu samo na segment pravosuđa, a osim toga prestojaće i promene pre sigurno od 2025. ako to bude taj datum koji svi priželjkujemo, a to će biti one promene koje su neophodne da bi se obezbedilo pristupanje Evropskoj uniji, kojima će se priznati vrednost prava Evropske unije nadustavna i ostale stvari koje se traže tom prilikom. Ono što bi bilo sada jako dobro, pretpostavljam da će tada biti možda i drugačiji neki moment da sa ovim pitanjima još razgovara. Ono što je sada izvesno, to je da iz Evropske unije nema nekih naročitih pritisaka da se oblast ili sektor bezbednosti nešto unapređuje u Ustavu. Ne postoji, dakle, ni neko obećanje naše vlade kako je dato u pogledu pravosuđa da ćemo izmeniti Ustav Republike Srbije u tom delu, da bi se unapredila ta svima teška i bolna situacija gde nam je pravosuđe preterano zavisno od onih od kojih ne treba da zavisi, a ni malo nije nezavisno. Ja o tome naravno imam svoje mišljenje, mislim da same promene Ustava ni malo neće obezbediti veću nezavisnost pravosuđa, radi se tu o nekim sasvim drugim i drugačijim problemima, ali to nije bilo pitanje novinarke. Dakle, vaše pitanje, Jelena, ili moj kratki odgovor, naše pitanje, meni se čini da ćemo i ovog puta propustiti šansu, a šteta je što je propuštamo,
imamo sada vremena i bilo bi dobro da otvorimo, ima još tema, još mesta u Ustavu koje bi trebalo revidirati, popraviti. Ne radi se samo, dakle, o pravosuđu i bezbednosti, ima još stvari koje zahtevaju ozbiljniju reviziju. Ako dozvolite da i ja o tome nešto kažem, ajde, ja ću da pođem od pretpostavke da čak i budu usvojene promene Ustava po najvišim standardima. Imamo nekoliko problema. Prvo, svedoci smo, evo, susedne nam Crne Gore, s kojom se Srbija, bar u medijskom prostoru, nadmeće ko je lider u regionu. Tamo je usvojen zakon o demokratskoj civilnoj kontroli do detalja, a znamo da je tu na delu pravi izvorni demokratski poredak oličen u jednom čoveku. Znači, samo to po sebi ništa ne garantuje. Ja mislim da bi bilo dobro, bilo bi idealno ako bi to se dogodilo, mada, kao što reče profesor, male su šanse. I razlog zašto su male šanse vidim i u već pomenutoj Evropskoj uniji, odnosno u spoljašnjim umešačima koji postavljaju i diktiraju bezbednostnu i političku dinamiku na Zapadnom Balkanu po meri svojih interesa i potreba strateških i ostalih. Nešto što dodatno otežava pokušaj građana u Srbiji, udruženih medija i tako dalje, da pritisnu vlast, ističe iz činjenice da smo svedoci da se u zemljama takozvane zrele demokratije i pod raznim izgovorima lako napuštaju standardi demokratske civilne kontrole, da smo svedoci ugrožavanja ili napuštanja standarda u zaštiti ljudskih prava, da je sada normalno da službe u Americi, predsednik Trump je skoro potpisao, čini mi se, ne treba im više nikako sudsko odobrenje za primenu mera posebnih i postupaka, pa preko raznih vanrednih stanja i tako dalje, pod izgovorom borbe protiv terorizma, zaštite demokratije, u suštini tu se događa i tu smo svedoci ono što je, po mom mišljenju, najopasnije, što direktno ili na dugi rok može da poništi demokratiju, te prema tome i time umanjuje šanse da u Srbiji, zašto bi ova vlast, ako Evropska unija i njene članice u sopstvenim zemljama derogiraju, napuštaju te standarde, zašto bi oni to zahtevali od Srbije. Plus na to iskustvo dosadašnje govori da u Evropskoj uniji ona pri politici proširenja nikad nije ozbiljno proveravala demokratske osobenosti, sposobnosti zemalja koje je primalo, osnovni NATO je primio Tursku i Grčku 52. u svoje članstvo, a da one nisu ispunjavale ni D od demokratskih uslova, pa ako krenete dalje proširenje NATO, pa proširenje Evropske unije, Bugarska, Rumunija ili već poznati slučajevi kojima jednostavno su drugi razlozi, drugi interesi, pre svega geostrateški, geopolitički bili odlučujući, a ne poštovanje ili primjena tih standarda. Dakako, u svim tim varijantama cenu plaćaju građani domaći. Oni snose sve te troškove, te činjenice i time završeno na kraju. Sve to što se događa daje podsticaj ili dodatno legitimiše autoritarne poretke, ne samo u nastanku u Evropskoj uniji, nego već etablirane autoritarne poretke u kojima imamo simulaciju demokratije tipa Rusija i da ne nabrajam dalje. Hvala. Da, jedno pitanje je bilo i za mene. Pa moglo bi se reći da je stepen uređenosti sektora bezbednosti, mislim da je o tome i profesor Milosavljević govorio, u Srbiji prosek ili čak ispod proseka, ali ne možemo da poredimo ni Srbiju sa svim zemljama, odnosno u većini zemalja Evropske unije, naročito u, na primjer, u skandinavskim zemljama, skoro da i ne postoje odredbe o sektoru bezbednosti. Jer moramo da razlikujemo i normu i ustavnu praksu, odnosno oni možda i nemaju toliku potrebu da se to polje uredi u najvišem pravnom aktu u zemlji. S druge strane, prije bismo mogli porediti Srbiju sa zemljama koje su imale autoritarna iskustva, pa među njima, na primjer među zemljama Evropske unije, mogli bi se svrstati, osim pomenutog
kao što sam rekla, iskustva iz Drugog svjetskog rata i zemlje koje su 70-ih godina završile sa diktatorskim režimima kao što su Španija, Portugal, Grčka i koji sadrže dosta detaljnije odredbe u ovim pitanjima. U tom smislu Srbija nije na dovoljan način, da tako kažem, pratila standard i iskoristila šansu da ova pitanja za kojima ima potrebu da se urede, očigledno postoji potreba da se urede na nivou Ustava, ona to nije učinila. Mislim da me je vlada malo čas i pitao i kako je demokratska civilna kontrola bila regulisana u našoj ustavnoj tradiciji. Ja sam i zaboravila na taj dio pitanja, ali zaista ne bi imala tu šta da kažem zbog toga što se demokratska i civilna kontrola uređuje i javlja prvi put u zakonu, znači iz 2002. godine, a kasnije tek prvi put u ustavnoj povelji Državne zajednice Srbije i Crne Gore 2003. godine. Vidimo i da pojedina rješenja u važećem ustavu na neki način na neka rješenja iz domaće ustavne tradicije kaleme, da tako kažem, određene standarde, ali ih nedovoljno razrađuju. Što se tiče naše pravne istorije koja je bogata, ali je puna uspona i padova i najčešće su najbolja rješenja najkraće trajala, a nametnuta rješenja trajala najduže. Možda bi samo trebalo da napomenem, s obzirom da smo radili tu analizu, šta je sve bilo uređeno u domaćoj pravnoj istoriji. Svakako da nije sektor bezbednosti kao takav, ali je vojska, odnosno odbrana, redovno imala jedno poglavlje u domaćim ustavima. I na neki način to posebno uređenje vojske zadržava se i danas. Bile su uređene i vojne obaveze, odnosno vojna obaveza. Prigovor savjesti javlja se tek 90-ih godina. Do tada bila su, na primjer, uređivana i pitanja kao što su vojna tužilaštva, što je danas prevaziđeno. A najveće uređenje sektora bezbednosti javlja se u okviru socijalističkih ustava, kojih je bilo više iz 46. 63. i 74. godine, s tim da je ovaj posljednji, mislim, svojevremeno bio i najduži ustav, ali koji ga nikako ne možemo uzeti kao uzor, s obzirom da niti su postale garancije kontroli vlasti i zaštite ljudskih prava na adekvatan način, ali koji su bar, na primjer, definisali ovaj ustav iz 1984. godine je sistem narodne odbrane bar definisao kao sistem, a pored njega je postojao i sistem državne bezbednosti koji također nije nešto čime se ponosimo u našoj ustavnoj tradiciji. Pored toga, zanimljivo rješenje je, na primjer, zabrana kapitulacije, koja se smatra teškom izdajom, a koja je na kraju zapravo odredba Ustava koja je bila prekršena 1999. godine bez ikakvih sankcija. Sve nam to pokazuje da zapravo moramo i sa rezervom da posmatramo i domaću ustavnu tradiciju, jer kao što sam rekla, čak i kad nađemo neko dobro rješenje, ono nam se nije na adekvatan način primjenjivalo ili je suviše kratko trajalo. Tako da, evo, mislim da bi isto trebalo da napomenem na kraju da je Beogradski centar za bezbednostnu politiku uradio i uporedni pregled domaće ustavne tradicije, a pri tome mislim ne samo na ustave Srbije, nego na ustave širih političkih zajednica čiji je dio Srbija bila, počeši od Sretenjskog ustava, koga ubrzo obilježavamo kao jubilej, pa sve do današnjeg ustava. To možete naći na sajtu Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, a isto tako postoji i uporedna tabela ustavnih odredaba u oblasti bezbednosti od 50 država svijeta, uključujući neke entitete kao što je Republika Srpska ili Kosovo. To također možete naći na sajtu. Ima li još neko nešto da pita? Aha. Dobar dan, Aca Vukalović, udruženje E-sigurnost. Ja bih imao da pričam o tome koliko vi svi zajedno, ali ću biti kraći od svih ostali. Dakle, prvo,
nije mi se svidelo na pristup. Rekli ste da su loša rješenja u Ustavu iz 2000. godine. Ja mislim da su rješenja jako dobra u smislu ispunjenja cilja. Jer cilj u ovoj oblasti je bio antitranzicioni. I oni samo se dalje ispunjava ono što ste vi, profesore, rekli da se ide jedan korak napred, a dva nazad. Znači, mi idemo u dobrom pravcu, pošto se trend ne menja, to znači da se može zaključiti kakvi su ciljevi, a ciljevi se sve bolje ispunjavaju. Drugo nešto ste pomenuli, a ima veze sa ovim, to je bio 6. oktobar. Svi koji su pričali o 6. oktobru, i to je jedan od korena problema, su govorili samo o problemima Miloševićeve, a niko ne sme da pomenja od 45. pa nadalje. To niko živi ne dira, u stvari je to taj trend. Znači, mi i jesmo i nismo u velikom problemu. Što se tiče ovog teksta, meni samo u tački 3 nedostaje jedna stvar. To je na kraju prve stranice, a to je donošenje strategije spoljnopolitičke i tako dalje. Trebalo bi nekako ili pomenuti priključivanje Evropskoj uniji ili moje obožavano poglavlje 31. Kao što znate, u ovom delu, i završavam, ustavnih promjena u delu pravosuđa, država je u svom predlogu iznela da je jedan od članova komisije bio i član Venecijanske komisije. Evropa ćuti. E sad, šta je dobra vest? Sad će verovatno svi u sali da se na mene naljute. Sve te zemlje sa kojima ste nas poredili, mic po mic ekonomski napreduju. E sad, da li je tako u Srbiji i kako je tu raskrš između ove teme i ekonomskog razvoja, to je interesantno pitanje, i geostrateško položaj Srbije je vrlo interesantan po pitanju poglavlja 31. Da li će moći da se nastavi ovaj trend koji sam ja zaključio, jer mi smo imali 9. marta Evropski Tiananmen ovde. To svi zaboravljaju i svi izbjegavaju da to kažu. Či tenkovi su izašli na Srbe 9. marta. Šta god je bio razlog i kogod je u pravu. Tako da mi smo daleko, mi smo negde na kraju 18. veka po ovom pitanju. Hvala. Ja sam više ovo doživao kao konstataciju nego da ste imali neko pitanje. Mislim... Okej. Okay. Ako nema više... Aha, ima još neko? Ne, nema niko, nema niko. Ništa. Zahvaljujem se što ste bili, što ste čuli, a naravno hvala i panelistima koji su vam možda ukazali na nešto o čemu niste toliko razmišljali. Hvala.